poslovice su kao jedan važan deo našeg kulturnog identiteta opstali do danas. Ono što je Vuk Stefanović Karadžić uradio za našu kulturu i prikupio te poslovice i danas predstavlja jedan važan korak u izučavanju našeg naroda, naše psihologije, najvažnijih momenata u istoriji našeg društva, ali duboko zadiru i u psihologiju čoveka 21. veka. Taj deo tradicije se i dan danas prenosi i dan danas je važan i jako je važno, neophodno je da taj deo tradicije sačuvamo danas i da iz toga izvučemo ono što je deo našeg vremena. Današnje društvo je sposobno je naravno da izrodi neke nove stvari i to je primarni uslov za napredak svakako. Eliot je govorio da na primjer u nekim stvarima moramo da pronađemo sadašnjost u prošlosti ili prošlost u sadašnjosti. Često se desi na primjer danas da čujemo ono požuri polako. Ja sam onda tek na studijama shvatila da je Horacije govorio festina lente, a Vuk Stefanović Karadžić je zabeležio pametan ide polako, a stigne brzo. Dakle, vidimo kako se sad ta tri vremena nekako, na neki način preklapaju i kako danas zapravo koristimo sve ono što je iz prošlosti stiglo na neki novi način. Današnje vreme može da stvori nešto novo, ali je neophodno da poznajemo prošlost da bismo znali šta je ono novo što treba da stvorimo. Čini mi se da od 2019. godine zapravo da se svaki konkurs razlikuje i da svaka škola zapravo ponudi nešto novo i neko novo čitanje poslovice koja je te godine izabrana kao tema. Te poslovice i ti radovi zapravo nam daju uvid u sve ono o čemu razmišljaju mladi ljudi i to je jako važno. Da društvo, da kultura osmotri sve ono što mladi ljudi imaju da kažu. Tu se govori se o njihovim problemima, srednjoškolskim problemima, što smo ih svi imali. Dakle, sve ono što smo svi prolazili u nekim tinejdžerskim danima, mladi ljudi prikazuju na jako inteligentne načine, na jako kreativne načine i svaki konkurs iznova iznenađuje svojim rešenjima. Iako je veliki broj radova pristizao na ove konkurse, čini mi se da su ti radovi zaista kvalitetni i da svake godine dobijamo sve bolje i bolje radove. Narodna poezija, pre svega epske pesme, nisu bile jako blagonaklone prema ženama. Zašto? U istoriji su se na neki način uvek tražili krivci. I kada pogledamo neke istorijske događaje, uvek mora da postoji krivac za određene stvari. Najčešće je uz muškarca žena. I žena imala tu, dakle, nesreću da bude najbliža ili sreću i da najčešće bude krivac za određene stvari. Setimo se Malade Gojkovice koja je ugrađena u kuću. O tome se radi u ovoj poslovici. Dakle, žena jeste kuća. Ima i ona poslovica kuća ne stoji na zemlji, već na ženi. Dakle, tu je negde sličnost, ali čini mi se da zaista žena i dan danas praznu kuću čini da je puna, ona okuplja porodicu, ona stvara porodicu, ona je tu da gradi sve te najsitnije, najbitnije odnose među ljudima, da ispravlja probleme, ispravlja svađe i sve ono što žena sama po sebi nosi. Danas društvo često upada u zamku, pa se i rodna ravnopravnost tumači na različite načine. Ali je jako važno da o tim stvarima razmišljamo, opet sećajući se naše prošlosti, sećajući se svega onoga šta je žena kroz istoriju radila. Tako što ćemo da čitamo. Da čitamo, da istražujemo, da budemo zaljubljeni u književnost, kulturu, da budemo srećni zbog projekata kao što je ovaj, da podstičemo mlađe da pišu, da čitaju i čitaju. Dakle, naša kultura i naša istorija ima toliko interesantnih stvari, toliko stvari koje ne bi smelo da ispuštamo iz ruku. I mislim da kada mladi ljudi to shvate, ja sam srećna što sam ja imala priliku to da shvatim,
kada jednom uhvatimo to, da je jako teško to ispustiti. I na taj način se čuva. I na taj način kultura i istorija i poslovice onda zaista budu deo nas. Budu deo neke naše priče. Koliko god to bilo apstraktno, budućnost se nekada zaista nalazi u istoriji. Samo treba da je obnovimo i da je naučimo. Jer ako nešto ne znamo, ne možemo ni da stvorimo nešto novo, vraćamo se na ono da je zaista znanje moć. Tako da, eto, time bismo završili da budemo moćni kroz znanje.